Izvinite, jedno pitanje, zašto bežite od patriotske opozicije? Zašto se ponašate kao Đilas? Hoću jedno pitanje o budžetu da vam postavim. Evo, dragi gledalci, zašto je pobegla, ja ću vam reći šta sam hteo da postavim pitanje. Hteo sam da postavim pitanje zašto su sve tačke, 50 tačke spojene u tačke budžeta, umesto da se odvojeno razgovara, pobegla je da ne bi odgovorila na tu krađu i hteo sam da postavim pitanje da li se iz budžeta Srbije plaća njena državna vila u kojoj živi. To vam je dokaz o čemu se radi. Razgovarala je sa N1 novom prozapadnim medijima, ne sme da razgovara sa patriotskim medijima zato što kriju istinu i o tome se govori. Ana Brnabić je sada, videli ste, cela ova trijada je bila da se sakrije jedna istina, a to je da ne odgovara na ovo pitanje zašto su 50 tačaka spojeni sa budžetom Srbije i zašto se državna vila u kojoj živi se finansira iz državnog budžeta. Sve vam jasno. Da li želite poslušati? Jelena Kikić, televizija Nova. Evo da se nadovežem, znači poslanik Lazović i poslanica Spirić iz SSP-a kažu da su podigli, odnosno ubacili kartice i da su tražili reč, da reč nisu dobili. Kad je trebalo da je dobiju, samim tim da je prekršeni poslovnik i pravilnik, pa bih eto i da pitam, evo, to je jedno pitanje. Drugo pitanje, mi nikad u holu nismo videli ovoliko obezbeđenje. Čemu ovoliki ljudi, kordoni, mi smo suženi na minijaturan prostor, mislim, nikada ovakva situacija nije bila. Pretpostavljam da je u toku i sednica, isključeni su nam ekrani, mi ne znamo šta se dešava u sali. Možete da znate šta se dešava u sali, ovo krenite RTS 2 pa ćete vidjeti. Pa kako, ali evo, mi smo tu sa vama, trebalo bi vi valjda budete u sali da predsedavate, a ipak ovde ste sa nama, tako po da samo... Po poslovniku predsedava u ovom trenutku potpredsednica Narodne skupštine Snežana Paunović. Verujem, sve tu redu, ali evo samo možemo da objasnimo čemu ovoliko obezbeđenje, zašto su ovi ljudi tu, zašto nisu ovo dvoje dobili mogućnost da se, da govore o svojim amandmanima. I uopšte, ja verujem da ćete vi izglasati, s obzirom na većinu, sve što ste planirali, uključujući budžet, je li to parlamentarizam, je li to način na koji se bez opozicije, bez rasprave, diskusije, takve stvari zaključuju i uvode. Dobro. Ok. Još jednom, meni je žao što ti narodni poslanici obmanjuju građane i što tako brutalno manipulišu. Opet, pretpostavljajući valjda da ljudi treba da veruju njima, a ne svojim očima i ušima. Delovalo je da neko želi reč. Odakle? Dok su nosili u lice ministru Lončaru? Vama je delovalo tako. Samo mi profesionalno odgovorite da li je vama to tako delovalo. Pa onda da vas pitam da li ste zaista, da li poštujete vi profesionalno novinarske standarde ili ne. Tako da, ne, niko nije želeo reč. Ja bih voljela da je bilo ko tamo želeo reč. Da je bilo ko želeo reč, došao bi, pojavio bi se na konsultacijama. I to su svi čuli jasno u mikrofon. Svi građani Republike Srbije, određujem pauzu, pozivam šefove poslaničke grupa na konsultacije da vidimo kako ćemo da nastavimo. Želi su reč, ali nisu došli na konsultacije kako ćemo da nastavimo. Dajte, molim vas, nemojte da vređate ni moju inteligenciju za koju, dobro, opozicija kaže da je ograničena, ali i takva ograničena kakva je, ne može da prođe ovo. Stvarno ne može. Drugo, šta će obezbeđenje? Pa, nažalost, meni je u ponedeljak bilo praktično pa onemogućeno da se obratim građanima Republike Srbije i u sali i ovde. I to niko od vas nije osudio. Niste zamolili narodne poslanike, mi ne čujemo predsednicu Narodne skupštine. Mi hoćemo da obavestimo građane šta se dešava, šta je dalji plan, šta je... Dakle, i sa tim obezbeđenjem koje je ovde, da bi pokušali u parlamentu Republike Srbije da obezbedimo slobodu govora, minimalnu slobodu govora. Kao što ste videli, nisu bili tu dok je tu pričala opozicija. Zato što opoziciji ovde niko ne smeta da govori. I sa tim obezbeđenjem, ja imam dva narodna poslanika koji mi dobacuju i pokušavaju da mi one moguće da govore. Šta je toliko strašno? Čega se plašite ljudi ako ja govorim? Čega se plašite? Jesam ograničena inteligencija?
Jesam utava, jesam glupa, jesam luda, sve okej, što mi ne date bre da govorim onda? Tako da i sa tim obezbeđenjem vidite da jedva govori. Nažalost, takva je situacija u parlamentu u kojoj imamo ovakvu opoziciju. Do ponedeljka je bila potpuno drugačija. I da li bi želela budžet da usvajam bez opozicije? Ne. Da li sam još jednom sve uradila da govore? Da. Da. Ali da li će manjina u parlamentu uspeti kao što su najavili gospodin Milivojević? Još jednom ću vam reći, 24. novembra sednicu o budžetu nećemo imati. Ili taj dan Marinika Tepić, uspeli smo da prekinemo sednicu, nećemo dozvoliti da se ova sednica nastavi. Da li ja zbog Srđana Milivojevića i Marinike Tepić, da kažem u redu, nema veze, vi hoćete haos, vi hoćete nasilje, nećemo imati sednicu u budžetu, neće Republika Srbija imati budžet za 2025. godinu, neće biti povećanja penzija, neće biti povećanja plata. Ne. Ne. Znate, parlament je za onih 154 narodnih poslanika koji su birale stotine hiljada ljudi. Pomalo je ovo i naš parlament. I naša dužnost je i prema njima. Moja dužnost prema onim građanima koji su glasali za opoziciju je ta da učinim sve što u moje moći da dođe do rasprave. I to sam učinila. Pozvala na konsultacije, odredila pauzu. Umeđu vremenu su počupali sve mikrofone i zauzele mjesta članova vlade i potpredsjednička mjesta. Da li ima još neko pitanje? Kolažu televizije Informer. Ja sam htela samo da kažem da su građani zaista uznemireni zbog svih ovih dešavanja u poslednje vreme i da je jednostavno veoma važno znati zašto Srđan Milivojević malo pre na ovoj konferenciji za novinare malo pa pominje svrgavanje Čaušeskog, zašto se jednostavno pravi takva atmosfera kao da će neko da ovde svrgne vlast. Takođe, N1, isti taj Srđan Milivojević, malo pa poziva na neki atentat na Vučića, pa kao nešto kroz šalu, pa možda će onda iscenira, a mi ćemo svi da se setimo da ova naša Srbija je doživala jednom da ostanemo bez jednog premijera, bez jednog političara, tako da, da li možete da umirite građane, da kažete šta zaista ova opozicija hoće, šta ona može i dokle će da može? Da li može država da stane u zaštitu, ajde da kažem, institucija, pa i nas novinara, da jednom se stane na put upravo tim pretnjama koje dolaze sa njihove strane? Izvinite što vam dobacaju narodni poslanici opozicije. Nije okej, nije pristojno, ali šta da radite? Još jednom, meni sasvim jasno da oni unose paniku i da su neki od njih rekli da je, pa da, rat moguća opcija. Ja ću ponoviti reči Aleksandra Vučića: nemate ljudi sa kim da ratujete. Neće ovde biti građanskog rata. Vi nemate s kim da ratujete. Većinska Srbija to ne želi. Većinska Srbija se ogleda u ovih 154 narodnih poslanika. Ovo radi neka manjina i radi zato što ni nema ni plan, ni program, ni viziju. Šta bi rekli na sednici u budžetu? Dakle, a to, ti pokušaj glupi destabilizacije, snajperi su na krovu, pa će valjda šta snajperima, ćemo da gađamo opoziciju, ne razumem, zaista insinuaciju, uopšte ne, ili kupujemo Rafale da bi gađali Čutu i Zelenovića. Dakle, nenormalne stvari. U to ne postoji čovek koji može da poveruje. Može čovek da glasa protiv nas, ali teško da može da glasa za njih. Jer ti ljudi, jednostavno, niko u Srbiji, niko ovo ne želi. Želi stabilnu Srbiju. Jer imate različite stave. Super, sasvim prirodno, normalno, evo, razgovarajte. Ljudi su uzeli sami sebe i građanima koje predstavljaju, koji su glasali za njih, zahvaljujući čemu su dobili čast da budu narodni poslanici. Najmanje dve nedelje rasprave u budžetu. Da ćemo još jedno. Samo da su se odazvali konsultacijama.
i razgovoru sa poslaničkim grupama, mogli su da kažu, ljudi, znate šta, ovo je otišlo do đavola, kao što neki od njih jesu. Ja ću opet reći, nisu svi oni takvi. Evo, meni je prišao Dobrica Veselinović i rekao, molim vas, ne dozvolite ovo, molim vas, nemojte da nam ovako izgleda parlament. Ja sam rekla, važi Dobrica, evo ti umiri svoje, a ja ću umiriti sve ostalo. Nije uspe. Dakle, mi moramo da sačuvamo stabilnost. Nemate se kim da ratujete. Neću da ratujem, ja hoću da radim. Usvajamo budžet. Niste, hteli ste da razgovarate o budžetu? Super. Niste hteli. Niste hteli. I to je to. Ovo je demokratija. Ja ne mogu da te nateram da razgovaraš o budžetu. Ali ću ti takođe reći da budžet nećeš zaustaviti. Možda razgovaraš, ne moraš da razgovaraš, ali ga nećeš zaustaviti. I to je sve. Za sve ostale dogovore, evo spremno, zamislite snajperna, pa sram vas bilo, pa stvarno kakav je bednik taj Srđan Milivojević, pa kakav je čovjek bednik, teško da vam dođe to do mozga. Čovjek, kaže, snajper, to je međunarodni bezbednostni protokol. Pa da ih nismo imali sutra, niko nam ne bi ni došao više u posetu. Sram vas bilo, koliko lažete i varate ovaj narod. Ali dobro, vidite, samo poslanička grupa Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, ima 112 narodnih poslanika. Pa ljudi, pa čekajte, pa ko ste vi da zahtevate, i ako nećete, kao dete od 3 godine, onda neću, onda ću ja da zaustavim. Ali ste normalni? Hajte bre ljudi, parlament je. Ok, krivična prijava protiv mene, ma kako god, moje je da budem tu i da pričam dalje sa ljudima, da pokušam. Ja nisam svoje vrata zatvorila i nikada neću. I nikada neću. Dakle, ali destabilizacija Srbije, oprostite, ali neće biti dozvoljeno. Srbija će nastaviti da radi, Srbija će nastaviti da se razvija, a mi ćemo nastaviti da gradimo institucije. Izvinite, jedno pitanje, zašto bežite od patriotske opozicije? Zašto se ponašate kao Đilas? Hoću jedno pitanje o budžetu da vam postavim. Evo, dragi gledalci, zašto je pobegla, a ja ću vam reći šta sam hteo da postavim pitanje. Hteo sam da postavim pitanje zašto su sve tačke, 50 tačke spojene u tačke budžeta, umesto da se odvojeno razgovara, pobegla je da ne bi odgovorila na tu krađu, i hteo sam da postavim pitanje da li se iz budžeta Srbije plaća i njena državna vila u kojoj živi. To vam je dokaz o čemu se radi. Razgovarala je sa N1 novom prozapadnim medijima, ne smije da razgovara sa patriotskim medijima zato što kriju istinu, i o tome se govori. Ana Brnabić je sada, videli ste, cela ova trijada je bila da se sakrije jedna istina, a to je da ne odgovara na ovo pitanje zašto su 50 tačaka spojeni sa budžetom Srbije i zašto se državna vila u kojoj živi se finansira iz državnog budžeta. Sve vam jasno. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.